Ima slika, da kad sam se bio obrijao pre par godina i sećam se, ušao sam u kupatilo, obrijao se, izađem iz kupatila, Nikola je tad bio manji. I on govori Nikolini, mama, drugi tata! A ja se obrijao skroz, znači skroz sam bradu skinuo. I nisam uopšte ličio na sebe. Čak, na primjer, sam sedeo kod kuma u Dašu i ljudi su prolazili pored mene, nisu me prepoznavali uopšte. Ljudi koji me viđaju svaki dan tu. Tako da, možda to i nije loše, ono, ta neka moć transformacije. Da, kad budem možda imao 60-70 godina, onda da uzmem obrijem se. Ali voliš ti to da radiš, znaš? Sad malo izblehaš kosu, pa se ošišaš skroz na kratko, pa imaš te faze kada ti je kraća brada, duža, pa si imao onu fazu sa kosicom. Veruj mi, čim vidiš da su neke ekstremne promjene, to znači da nije nešto... Šta, da ti je nešto... Da nešto mi je tražilo da mora da uradim nešto. Ja sam mislila da to samo mi žene radimo. Znaš, kad, ne znam, nismo zadovoljni nečim u životu, poslom ili ljubavlju, mi onda odemo kod frizera i kao krati farba i sl. E, vi žene odete kod frizera, ja, na primjer, odem u neki, ono, kako se zove, prodavnicu, gde se kupaju farbe i sam se uzmem i farbe. I sam svoj majstor. Da, bukvalno. To je tako bilo kad sam prešao u tu neku srebrnu, to sam imao letos. Dobro. Da, letos. Jednostavno, bili smo u Sarajevo, ja sam ustao jedno jutro i kažem, Nikolin, ljubavi, ja se danas farbam. Kaže, ono, šta ti je? Ja kažem, idem da nađem srebrnu boju da se ofarbam. A ona? Ona kaže, nemoj to da radi, šta ti je? Kaže, ti si otac dvoje maloletne dece. Jel ti kaže ona nekad, da li si normalan, Saša? Ne, ona kaže mi, da. I koliko često ti to priča? Šta ti je, kao, šta se desilo, da? Pa uglavnom svaki dan mi govori. Ali, i na kraju smo ja i njena sestra, Anđela od strica. Ja kažem, Ančice, šta radiš? Idemo do grada da mi pokažeš da ima se kupi farbe. Ona kaže, kakve farbe? I onda smo otišli, kupili farbe, došli sam kući, ofarbao se i to je to.